služe sa znanjem, teraju ih namerno da odlaze odavde. Bio sam 25 godina profesor univerziteta. Znate li koliko muke treba za jednu poštenu diplomu? A Draganu Bujoševiću imamo samo još jedno za kraj da poručimo. Mi sutra, organizatori protesta 1 od 5 miliona u Beogradu, opozicija sutra veče mora gostovati u Dnevniku 2 ili će ponovo ovde imati, ali mnogo više ljudi nego večeras. Hvala vam svima, dobri ljudi. Hvala svim hrabrim ljudima koji su danas bili ovde. Hvala onima unutra, hvala onima ispred RTS-a. Vidimo se u 5 do 12, predsjedništvo Srbije, do pobede, do ostavke Vučića, do smene vlasti.